Prodavnice, javne ustanove i zanatske radnje će za vikend menjati radno vreme zbog uskršnjih praznika. U elektrodistribuciji Obrenovac tokom praznika dežuraće ekipe montera koji će u slučaju eventualnih kvarova na mreži odmah intervenisati. U Domu zdravlja Obrenovac od 10. do 13. aprila važiće praznični režim dežurstava. Od 8 do 18 časova radiće službe za zdravstvenu zaštitu dece, odraslih, kućnog lečenja, patronaže i laboratorija. Ekipe hitne službe radiće neprekidno. U obrenovačkim javnim komunalnim preduzećima od 10. do 13. aprila važiće praznični režim dežurstava. Autobusi saobraćenog preduzeća Lasta od petka do utorka saobraćaće po nedeljnom redu vožnje. Od petka do utorka neće biti ni naplate parkiranja u zoniranim delovima grada. Prevoz taksijem naplaćivaće se po drugoj skupljoj tarifi od petka u 22 časa do utorka u 6 časova. Većina banaka neće raditi od 10. do 13. aprila osim dežurnih poslovnica. Na Veliki petak i Uskrs dežurna će biti samo glavna pošta u Takovskoj 2 u Beogradu. Zelena pijaca će u petak i u subotu raditi normalno, u nedelju će biti zatvorena. Interex market u Obrenovcu neće raditi u nedelju, ostalih dana praznika radiće uobičajeno. U petak će Maxi market raditi skraćeno do 18 sati, zatvoreni će biti jedino u nedelju. Ostale gradske prodavnice mešovite robe uglavnom će raditi tokom praznika. Mnoge pekare tokom praznika radiće po izmenjenom režimu. Zanatski i ugostiteljski objekti će za vreme uskršnjih praznika raditi po izmenjenom prazničnom radnom vremenu.